Postoji deo nastavnog i nenastavnog osoblja koji ima potvrđen COVID, postoji oni koji su kontakti, naravno oni se odmah udaljavaju u školi, šalju na rad od kuće, kao i njihovi kontakti. Što se dece tiče, to je malo više problematično, zato što se većina dece su asimptomatična, a i ona koja imaju neke blage simptome, ona se jednostavno ne testiraju dovoljno, tako da se ne zna koliki je broj dece zvanično, odnosno učenika zvanično zaražen. I u skladu sa tim ja pozdravljam odluku kriznog štaba da se od ponedeljka krene na online nastavu kako bi se sprečilo kruženje virusa u ustanovama obrazovanja. Što se tiče ustanova kulture, takođe se čujemo sa direktorima, preuzimaju se sve mere. U javnim preduzećima takođe postoje pojedinačni slučajevi zaraze, međutim tu se odmah reaguje i mislim da se još uvek stvari drže pod kontrolom. Naravno, odgovornost direktora je veoma velika, kao i odgovornost nas u gradskoj upravi za zapošljavanje u gradskoj upravi.